još jedno kratko pitanje, to je samo vezano za ovu kruže internetom o fotografiji devojčice koja je bila iza kod dečijeg odjeljenja. O čemu se zapravo tu radi? Da, da, da. Obavestila me načelnica, kako se zove, dečijeg odjeljenja, pošto ja ne pratim više portale, obzirom na dezinformacije koje se masovno zloupotrebljavaju i politizuju, ali... Samo što se ispravljaju, nisu samo portali, nego obično... Ne, ne, okej, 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 video sam sliku, znači, ono što mogu da vam kažem, i rekao sam na početku, trudit ću se časno i pošteno i moralno odgovorno da dajem istinite podatke i dešavanja u bolnici. Ostaću dosledan do kraja, ma koliko to bilo i koliko to koštalo. Video sam tu sliku, ispitaću, znači, nema, sliku sam video, ispitaću ko je od lekara i sestara to uradio, danas sam naredio hitno unutrašnju zdravstvenu kontrolu, da se ispita situacija cela i naravno, kogod bude učestvovao u tome i napravio prekršaj, bit će drastično kažnjen. Rekli su, ja sam rekao sa mnom u ovako ozbiljnoj situaciji, ovo je rat, pod znakom navoda, ovde nema sentimenta i kogod bude prekršio pravila liječenja, ponašanja, odnosa prema pacijentima, bit će najstrašnije sankcionisan. Tu nema dogovora. Želim da iskoristim i ovu situaciju. Znači, želim, pošto non stop vi meni postavljate pitanje, da vas zamolim da demantujem nešto što je notorna laž i neistina. Znači, juče sam ljudi rekao, u opštoj bolnici Novi Pazar u protekla 24 sata je bilo dva egzitusa. Je li tako? I stojim moralno i odgovorno kao čovek iza toga. Iza svake moje izjave o podacima u bolnici. Na portalima koje ja rekao ne pratim zato što su politizovani i laž se, ne, obaveštavaju me. Da je objavljeno da sam izneo lažne podatke. Da vas pitam, ljudi, koji je to motiv moj da iznosim lažne podatke o mrtvim ljudima? Ajde, recite mi vi, molim vas, vi ste, što kažu ljudi od iskustva, šta je motiv? Postoji li uopšte motiv u životu da čovek laže koliko je umrlo ljudi? Da neću neku nagradu da dobijem? Da neću nešto... Znači, nije mi jasno da se ljudi u ovako teškoj situaciji bave tako prljavim stvarima. Ljudi, shvatite i građani Novog Pazara, molim vas, nemoj da verujete u te laži. Znači, može da se desi da u Novom Pazaru je juče bilo 7-8 dženaza. Ja odgovaram za rad zakon u opštoj bolnici Novi Pazar. U opštoj bolnici je dva čoveka preminulo. Slikali su 7 sanduka ili 8 i objavili sliku. Sigurno da je bilo toliko dženaza, ali gde su umrli ti ljudi? Kragujevac, Beograd, ima 5 bolnica, nisu umrli u Novom Pazaru. I neću da dozvolim da se iznose laži, a ja pričam ono što je ovde. Izvolite, uđite u protokole, proverite, slikajte, snimajte. Dva egzita su u Novom Pazaru juče, dva egzita su danas. Koliko će biti dženaza? Ne znam. Koliko će biti smrtnih slučajeva u Beogradu, Kragujevcu ili drugim bolnicama gde se hospitalizuju građani Novog Pazara?